I da vidimo sada, prošli smo Tjentište i krećemo se klisurom Sutjeske prema južnom delu Bosne. Imamo našu staru Škoduljicu. Koja je jedno vreme i bila malo aktivna, to nismo snimali. A onda jedan valjevski Toyotaš je rešio da preuzme kontrolu. Nepotrebno kočenje. Inače, ona sad komplikovana situacija se rešila tako što u jednom momentu smo obišli šleper kad se ova škotica aktivirala. Bilo je možda malo rizično, mada sam ja izmerio makar da ne bi trebalo nikog da bude. Jedan deo sam uspio da vidim da je čist, a drugi deo se oslonio na činjenicu da nas je upravo mimo išla kolona od 5-6 vozila iz suprotnog smera, tako da su to bile neke dve činjenice dovoljne da prestignemo šleper koji je išao celih 25 na sat. Ove krivine baš nepovoljno utiču. Kad savladamo ovaj uspon, zapravo smo izašli iz Bosne i ušli u Hercegovinu. Stare znakove. Koji se retko viđaju. Prelazimo rijeku Sutjesku.
kako je on rešio da seče. Ja sam išao mojom trakom i onda za malo Bukurešt. Vidite, ovdje uopšte nema znakova koji bi vam ukazali na krivine. Tek ponegde, evo sad, ili na brzinu, idemo reka Jabučica. Lepo žubori, što vi ne možete vidite. Tu se nešto i gradi, verovatno neki motel. Vjerojatno izgleda da ova Škoda udaljena od mene nekih 10-15 metara, ali u stvarnosti to baš i nije tako. A možda ja i grešim, možda je slika realna. A evo, trenutno da li ima 10 metara, pitanje je. Sad nema nikako. Krijemo se. Malo nam se razigrao ovaj vozač Škode, pošto smo ga kritikovali. Treba da uzme odmor, pauzicu. Možda mu više odgovara ovakva vožnja. Šta se ovdje kaže? Gatsko Trebinje, samo pravo, Ruže Savom. Konačno jedan pravac koji koristi ne BMW koji je iza nas, nego jedan Peugeot, ženski Peugeot. Da vidimo šta će biti do kraja. Trnova luka. Snega nema po najvišim vrtovima. Znači ovdje se odradio svoj posao. Samo po nekim uvalama. Sada si BMW odlučio, pošto ovaj uspon nezgodan za juga.
kad njega savladamo, nećemo više biti u Bosni. Strogo, idemo. Moramo prebacivati. Na vrhu nas očekuje jedan tunel. Vidite, to su ti najviši vrhovi u ovom jugoistočnom delu Bosne. I se krivi, nećeš dugo. Kaže Surdup, 196 metara. Autobus iz Boljevca. Teži uspon nego u Zlatibor. Ovako izgleda naivno, ali je jak. Evo, to je taj tunel čemerno 2109 metara. Imamo jedan kamion koji ide 25 na sat, mada i nema neki tovar, malo nekog šljunka, međutim izgleda i njega ovaj uspon koji ne izgleda kao uspon kolje, i to dobranom. Pritom u tunelu imamo dvostruku liniju i sada moramo da milimo u naredna 2 kilometra. A pošto postoji mogućnost da nam se neki zabije s leđa, onda ćemo, kad ga primetimo, da uključimo sva 4 migavca. I tek je sada prešaltao, ali ne, vraća se. Nema snage ovaj kamion da izgura. Eto, to je takav uspon. Bžum. Mora da ga forsira. Idemo 20 na sat. Sve moguće brzine izmenjao vozač, ali ne vredi. Malo ruku i malena i snaga. A sada on uspeva jer smo verovatno savladali vrhunac, pa idemo čak 30, evo i 40 na sat.
evo za ovo vreme uspeli su neki danas sustignu. A valjda smo prešli kilometar, to kažu još ovoliko, pa će biti neke lajde. Vidimo šta se tu poteže kočnica. Opet kočnica. Čemu? I sad naša brzina narasta na 50, što znači da idemo polako nizbrdo. I tako zapravo ulazimo u Hercegovinu. I kamion je rešio da odmori malo. U stvari ne, onda je znak da možemo da ga obiđemo. To je sad taj spust. Zahvalili smo se vozaču kamiona. Hteli smo sironom, ali ona nešto neće da funkcioniše. Pa smo to uradili sa 4 migavca. Selo Vrba, opština Kraljevo, ali u ovom slučaju ne, ovo je ili opština Foča ili verovatnije Gacko. I prvi znak stoka na putu. To ovde zaista ima smisla, jer je stočarstvo i dalje donekle, da kažemo, razvijeno.